18. oktobra se obeležava jako bitan datum, Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima. Ova osetljiva tema bitna je za sve, a pogotovo za decu školskog uzrasta. Mlađi uglavnom jako malo znaju o samom pojmu trgovine ljudima, jer se društvo generalno ne bavi dovoljno edukacijom i osvešćivanjem ovog problema. Zato je Crveni krst Stara Pazova organizovao predavanje sedmacima u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik, kako bi ukazao na opasnosti i posledice ovog problema. Ljudi kidnapuju druge ljude i onda ih drže negde i onda ubijaju i prodaju delove tela za pare. Jako retko čujemo o tome i mislim da bi trebalo više da slušamo o tome i da su odrasli krivi u stvari za to, da deca nisu tu mnogo u to upućena. Trgovina ljudima je jedan od najtežih oblika kršenja ljudskih prava i jako je važno ukazati na mere zaštite za mlade ljude koji su najčešće žrtve trgovine ljudima. To je sad već kraj osnovne škole, početak srednje škole gde svi, da kažem, prave profile na društvenim mrežama, upoznaju ljudi preko interneta koje ne znaju, opet ne znamo ko se može nalaziti za tih profila, tako da bitno je možda tu se informisati. Također dolazi period i oni idu da putuju sami sa društvom u inostranstvu i to je biti, treba znati šta treba imati od dokumenta, čuvati dokumenta. Crveni krst Stara Pazova prošle godine je počeo sa predavanjima na ovu temu po osnovnim i srednjim školama, jer je u ovom uzrastu najvažnije skrenuti pažnju na ovaj fenomen. Znamo kakve su posledice, znamo šta se sve dešava, veoma je bitno raditi ovu prevenciju zapravo, upozoriti decu na to šta je potencijalno rizično ponašanje, uputiti ih kako da to izbegnu. U svakom slučaju uraditi jednu dobru prevenciju i sigurno će biti manje svih tih, ajde da kažem, žrtava trgovine. Poslednjih godina u Republici Srbiji se ovaj datum obeležava kao i u drugim zemljama Evrope, konferencijama, tribinama i drugim relevantnim aktivnostima koje dodatno rasvetljavaju problem pred očima javnosti.